Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u 244. izdanje emisije Infoklinika, koje gotovo u potpunosti i ove nedelje posvećujemo borbi protiv i prevenciji protiv koronavirusa. Iako je pranje ruku i upotreba sredstava za dezinfekciju odlučujući u borbi protiv širenja koronavirusa, pojedini stručnjaci navode da često upotreba tih sredstava može imati i štetan uticaj na našu kožu. Evo, ja sam primer za ovo o čemu ti sada govoriš, s obzirom da imam jako osetljivu kožu na rukama i na celom telu. Ovo pranje impulsivno me zaista dovodi do toga da moram da mažem kremu non stop. E sada, mnogi se žale poput mene da imaju suve, ispucale i upaljene ruke i kažu da to mazanje kreme nije dobro jer je ta podloga sa kremom jako pogodna za lepljenje koronavirusa. E sad, to su neke od pitanja na koje ćemo danas da potražimo odgovore. Jeste, na koji način evo, ovu pojavu možemo prevazići, šta nam savjetuju dermatolozi, to pitamo naše goste, ovoga jutra dermatologa, doktora Predraga Poleksića. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dobro jutro, kakve su vaše ruke? Toliko pitanja u najavi postavili da... Pa da, dosta stručno pitanje, zanimljivo pitanje. Evo, doktore, odmah da krenemo. Da li često pranje ruku i upotreba jakih hemijskih abrazivnih sredstava može da ošteti našu kožu na rukama? Kako da ne, kako da ne. Znači, to su ti površinski anionski elementi koji deluju kao deterđent u veš mašini kad se peru stvari. Tako, konkretno, tečni sapun deluje na površinski sloj kože. Remeti se ta lipidna barijera, menja se pH kože, remeti se mikrobiom kože, znači mikroflora kože. Tako da ove otpornije bakterije, virus i gljivice mogu da opstanu. Znači, zatim tu je natrium lauril sulfat, jedna substanca, koja je deterđent, koja bukvalno skida taj površinski lipidni sloj. Znači, topi kao kada tečni sapun, to je sindeti za pranje sudova, znači skidaju masnoću sa sudova, tako i ti tečni sapuni skidaju površinski taj zaštitni masni sloj sa kože i posle izvesnog vremena dolazi do crvenila, koža se buni, iritirana. Da li smo mi onda napravili kontraefekat, jer ako smo oštetili kožu, ako što više peremo, zar onda ona ne postaje manje efikasna, manje otporna kao prepreka infekciji? Upravo tako. Znači, vi ste skinuli taj prvi zaštitni sloj kože i onda i virus, i bakterije, i gljivice, znači, mogu lakše da prodru, jer ta suva, ispucala crvena koža je oštećena, lakše, znači, prodiru infektivne agensi i onda može doći i do ti zaraznih bolesti, uglavnom dolazi do ekcema, znači do crvenila, neprijatnosti. To je taj u stvari iritabilni kontaktni ekcem. Upravo tako, kontaktni iritabilni dermatitis koji posle izvesnog vremena kontaktni alergijski dermatitis, što znači da svaka ekspozicija, svako ponovljeno pranje ruku sa tim određenim sindetima dovodi do još gore i burnije reakcije. Vi ste sada rekli sindet i ja nekako, ako smijem da se malo sada tu umešam, zar sindet nije sapun bez sapuna? Pa znate kako, ima tu više formulacija. Znači, ovo što se pravi, što se kaže na veliko i za široke narodne mase, nije baš na taj način. Imate posebne sindete, što kažete, bez sapuna, koje mi koristimo u lečenju akni, gde su baš formulisani za to. Znači, ima više formulacija, nisu sve iste formulacije. A da li taj sapun bez sapuna, sindet, koji možemo da kupimo i za bubuljice, i za, recimo, kožu koja je jako suva, pa se često koristi u tim oboljenjima u dermatologiji, da li je efikasnost, da kažemo, dobra, s obzirom da nema taj neki abrazivni efekat? Pa kažem, kako koji vi u nekim sinetima koji su zakne za buljice imate neke materije koje delaju na tu inflamatornu fazu, imaju antibakterijski efekat. Ovi sineti, znači za pranje ruku, su uglavnom onako abrazivni kao deterđenti koji skidaju to. Vi obavite posao, operete ruke, skinete masnoću, prljavštinu, ali je to mnogo dublje i dalje nego što bi trebalo. Znači, ja preporučujem najobičnije sapune, čvrste sapune, to znaju moji pacijenti, da ne reklamiram firme, svi znaju koji su i to je zlatno pravilo 60 sekundi. Da, mi smo sada došli do suštine. Dakle, pitam vas, tečni sapun ili običan, čvrst sapun, običan,
Ili koliko dugo treba prati ruke? 20 sekundi ili 60 sekundi? Pa to je to zlatno pravilo 60 sekundi jednog minuta sa čvrstim sapunom. Znači, hiruški, eto da demonstriramo, znači, bitni su jako vrhovi prstiju, znači da se peru znači, od lan, znači onda jedan između drugih, znači svaki pojedinačno zatim, onda opet cijela šaka, prođu 60 sekundi, verujte mi, i onda se dobro isperu. A zašto je bolje čvrsti sapun u odnosu na teč? Čvrsti sapun ne remeti toliko ovaj pH kože. Znači, tu je glavna ta komponenta kalijum hidroksid, znači, koji jeste bazni i pH kože drži onako pod tim koji treba i da bude, znači pod tim pH koji treba bude i ne remeti toliko mikrofloru kože i nema natrijum lauril sulfat, taj čuveni SLS, koji pravi te iritacije kože. Dobro, da li je to način da se zaštitimo od zaraze, a da istovremeno sačuvamo i našu kožu? Upravo tako, znači jeste, znači preventiva je pola zdravlja, kad kažu perite ruke, jesu u pravu, konkretno i koronavirus je iz jedne grupe enterovirusa, znači koji ulazi alimentarnim putem, znači preko prljavih ruku, ne samo kapljično, u pripremanju hrane, u rukovanju, dodirivanju i tako dalje. Tako da pranjem ruku se znatno smanjuje rizik za dobijanje te infekcije i to je jako bitno. Ja bih još napomenuo eto gledaocima da nemaju tu taj socijalni moment na tom momentu, stvarno da ostanu kod kuće, to je jako bitno, da uzimaju suplemente. Pošto sam ja član Evropske akademije dermatologa, u kontaktu sam s kolegama iz Italije koji mi kažu da pacijenti koji su uzimali visoke doze vitamina D, omega-3, masne kiseline, cink i od prirodnih preparata džumbir su bili otporniji i imali su lakšu kliničku sliku. Da, kažu da je taj vitamin D dobar za imunitet. Vitamin D je imunomodulator, znači nije samo vitamin, on deluje kao hormon, on ulazi direktno u jedru ćelije, pravi transkripciju, znači radi taj boost imunog sistema u pravilnoj dozi. Moja preporuka je minimum 10.000 intravenoznih jedinica, što je znatno iznad preporučene, ali ne treba ljudi se plaše, znači generalno, radio sam ja neko svoje ispitivanje, tražio s pacijenata da vade vitamin D iz seruma iz krvi i svi su bili 75% hipovitaminozi. I oni koji su bili na suncu i koji su se hranili adekvatno i uzeli suplemente, ali od 400 intravenoznih jedinica koliko je preporučeno. Tako da najnovije studije govore da treba uzimati mnogo više dozu, znači barem 10.000 intravenoznih jedinica, zajedno sa omega-3 masnim kiselinama. Ja sam u najavi negde pomenuo da osobe koje imaju osetljivu kožu, ovo je za njih zaista atak i da često se poseže za hidrantnim kremama kao nega. Dakle, operemo ruke, onda namažemo kremu da ne bi ruke ispucale i da se ne bi stvorile te neke mikrodermoabrazije. Da li hidrantna krema, to je moje pitanje, lepi koronavirus za sebe? Da li se lakše inače viruse lepe za ruke ako koristimo hidrantne kreme? Pa opet zavisi koja je podloga. Znači, emulijentna podloga, znači hidrofilna podloga, lakše prodre, ne ostavlja onaj masti trag i upija. Pa da. Sad tu ima različitih supstanci, eto, barem ja sam eto poznat kao neko ko pravi magistralnu terapiju. Znači, tu možemo u tu emolijentnu bazu staviti malo i hijaluronske kiseline i glicerina i pantenola, znači te neke sve substance koje neguju hrane kožu, tako da nema onog neprijatnog masnog traga, onako kao da vam se lepe ruke i tako dalje. Te ragade, te mikroragade koje nastaju posle korišćenja tečnog sapuna jesu locus minoris, znači slaba tačka gde može konkretno najčešće stafilokok da prođe i da pravi stafilokokciju. Tako da tu trebate obratiti pažnju i ja apelujem na gledalce da ne koriste ove antibakterijske sapune pošto remete floru kože. A to svi nose nešto sad ovih dana, poslednjih dana u tašnicama i koriste, nekako misle da se time štite. Zapravo to nije tako. Pa nije tako, zato što alkohol recimo, ne znam za stave ostaje kolega, ali ono što mi znamo u dermatologiji, on ne ubija bakterije, znači on čisti masnoću i malo prljaštinu, znači skida. Ne deluje baktericidno, to je bitno da kažem. On može malo za prvu pomoć da sredi tu... A šta je sa asepsolom? Asepsol je dosta jak, pazite, ako ste vi bili u napolju, znači u socijalnim kontaktima, niste bili u izolaciji, bili ste konkretno u kontaktu gde sumnjate nekoga koji je imao viruse, koronu ili bilo koji drugi, on treba uzeti asepsol, mada i on dosta oštećuje kožu. Posle njega konkretno treba prvo oprati ruke, naprskati asepsol
i posle 10 minuta namazati te neke fine kreme da se koža primiri i da se nahrani. Da, a kada su rukavice u pitanju, kakva je tu situacija? Koliko nas rukavice štite od infekcija? A koliko pak sa druge strane kuvaju kožu ispod sebe? Vidim da ste dobro informisani. Kuvaju kožu, pogotovo zato što ne može koža da diše i ona diše, što se kaže. Zatim tu taj često i puder koji onako pravi kožu suvom, onako nelagodnu neku stvara. Ona je fizička barijera rukavice, tako da ta štiti vas od prvog tog kontakta i to je sad u ovim danima poželjno. Dobro. I evo samo za kraj da kažemo kako da brišemo ruke. Da, to sam ja htjela da pitam. Pa treba da svako ima svoj ubrus, svoj peškir, onako da bude, da se to na svaki dan ili svaki drugi dan da se iskuva, da se pere, da to bude čisto. Papirni ubrus, znači li nam nešto? Pa znači. Kao prvo pomoć, a svako treba da ima i svoj pribor za higijenu. Evo, mi smo sad primetili, mi kao dermatolozi Gradskog zavoda za kožne lečne bolesti dežuramo na sajmu, pratimo situaciju, u prvoj smo liniji odbrane, dajemo doprinos ovoj zemlji, ovom narodu, bori protiv koronavirusa, tako da stičemo novo iskustvo u vezi svega ovoga. I savjetujete ljude da peru ruke sapunom. Tako je, čvrstim sapunom. 60 sekundi. 60 sekundi, zlatno pravilo i hidrofilne kreme da koriste nakon toga i što se dermatološke strane tiče, bit će sve u redu. A Sepsol umjesto alkohola? Jeste, ali ne toliko često, samo kad ste u nekom češnjem kontaktu, idete napolje, to je to. Hvala vam ovim dragocenim savjetima. Hvala vama na pozivu, pozdrav za sve gledoce. Što ste našim gledocima pomogli da rešimo ova neka važna pitanja o kojima smo evo sada govorili. Tako je, hvala veliko. COVID-19 je relativno neotporan virus na razne testirane hemikalije. Sve hemikalije koje je EPA stavila na listu dezinfekcionih sredstava ne mogu da zamene pranje površina ili ruku. Zato razni centri za kontrolu bolesti savjetuju da se kao najefikasnijim sredstvom higijene i prevencije koriste. Ruke obavezno perite sapunima i to čvrstim, minimalno 20 sekundi. Ako nema uslova da se ruke peru čvrstim sapunima, možete da koristite i tečne, ali uz dva preduslova koje je zaista teško ispuniti. Prvi je da pH bude bar 9,5. Drugi, veći problem je što svi tečni sapuni imaju razne silikonske aditive za navodnu negu kože koji daju one osjećaj ljigavosti i lepljivosti. Veliki problem sa tečnim sapunima leži u njihovoj pritajenoj agresivnosti. Oni zaista efikasno peru i odmašćuju, što utiče na cepanje kože, što dovodi do mikropora i potencijalno smanjenje odbrane kože. Uz to, brojni dozeri su često zagađeni jer ih svako pipa zaprljanim rukama. Alkohol 70% uskače u svim onim situacijama u kojima nema uslova da se peru ruke. Stalno se postavlja pitanje koja je koncentracija najbolja. Za ruke je potvrđeno da je minimalna koncentracija etanola 60%, optimalna je 70%. Za cipele, predsoblja, hodnike dominantan je natrijum hipohlorit, varikina ili domestos. Domestos je bolji jer ima deterđent koji olakšava kvašenje masnih virusa, igljivica i bakterija. Zato i ubijaju 99,99% svih mikroorganizama. Preporučena koncentracija za COVID-19 je 0,1% aktivnog hlora i da površina bude izložena 10 minuta. Brisanje je efikasnije od prskanja i manje rizično za zdravlje. Svaka varikina, domestos i sličan proizvod ima oznaku od 5% aktivnog hlora. To znači da se za oprane površine koristi tačno 20 ml i 980 ml vode. Rastvor se pravi svež, jednom tokom dana. I za kraj, sirće i aromaterapije nemaju efekta. Ne bacajte pare za etarska ulja, budite racionalni. Ne pijte srebrnu vodu, kuvani beli luk, ne jedite stotine grama sirovog luka. Ni med, ni propolis nemaju efekat na COVID-19. Nemanja Velikić, Televizija Pink. Vreme je danas da pričamo još malo o koroni, ovoga puta iz jednog jako stručnog ugla. Institut za pulmologiju u Beogradu je ustanova u kojoj se pored infektivne klinike od početka zbrinjavaju oboleli od COVID-19. Ta klinika, međutim, odnedavno prime i mlade pacijente zaražene koronavirusom, kojima je bolest brzo napredovala i koji su morali u intenzivnu jedinicu. Naša gošća ovoga jutra je direktorka te ustanove, klinike za pulmologiju Kliničkog centra Srbije, profesor dr. Violeta Vučinić.
Dobro jutro i dobro nam došli. Recite nam, doktorka, molim vas, evo, da li je tačno da je u institutu toliki broj zaraženih bolesnika virusom korona da ste prosto morali da odjavite kliniku sa prijema drugih pacijenata? Apsolutno. Znači, klinika ima 175 postelja, od toga je 14 postelja u jedinici intenzivne nege, 14 respiratora i praktično je u svakom trenutku puna. Juče smo pravili neko otpuštanje bolesnika, neka premeštanja, tako da smo morali za vikend da ostavimo infektivnoj klinici mesta, jer je jako veliki broj pregleda. Klinika za infektivne i tropske bolesti je triježni centar, to znamo. Odakle se kasnije distribuiraju pacijenti. Da, odakle se jeste distribuiraju. Tako da smo ostavili nekih 20 mesta je jutros bilo za početak ovog vikenda. Vidjet ćemo šta će dalje s tim, što su nam respiratori svi zauzeti. Profesorka, ono što nekako želim da vas pitam sada kao osobu koja dolazi, da kažemo, iz jedne, da kažemo, tercijalne ustanove koja leči sada ove pacijente, ono što možemo čuti jeste da neko ima te neke blage simptome, da se utvrdi COVID-19 i onda jednom ta neka nepredvidljivost dođe do izražaja i ti pacijenti upadnu u znatno pogoršano zdravstveno stanje. Da, pogorša u toku dana stanje. Jeste, činjenica je da po nekoj do sada pristupačnoj literaturi svega 5% ljudi ima jako teški oblik kliničke slike. Oko 80% ima neke lakše tegobe i ostatak ima neku srednje tešku, da kažemo, kliničku sliku. Ali o čemu se ovde radi? Mi smo imali prošle nedelje susret sa kineskim lekarima na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Ja sam bila tamo, oni naglašavaju sistemsku prirodu ove virusne infekcije. Znači, tu ne stradaju, to nije kao onaj SARS koji smo imali pre 10-15 godina, koji je napadao samo pluća. Ovo je, znači, virus koji napada i ostale organe, znači jetru, bubrege, miokard. Tako da, vi praktično nikad ne možete da prediktujete koji organ i šta će jeste, koji vrlo vitalno važan organ može da iskoči iz funkcije. Da li to i jeste najveći problem kod pacijenata koji su zaraženi COVID-om? To je ono što pojačava, povećava procenat smrtnosti. Ljudi se plaše respiratora i kažu kada dođu do respiratora da je to nekako kraj i prosto svi kažu, aha, ne daj Bože da dospem na respirator. Da li imate podatak kolika je stopa umiranja onih koji dođu do respiratora? Ovo vas pitam zato što internetom u poslednjih nekoliko dana kruži jedan snimak, ne znam da li ste videli, lekara iz Makedonije koji kaže da eto, respirator se neopravdano toliko koristi i da je slučaj drugačiji, da se manje pacijenta stavlja na respiratore da bi ti pacijenti možda duže živeli. Volio bih da ta tu bi trebalo, da, imunitet sam da se izbori sa problemom. Ajde da razjasnimo. Znači, prvo, postoje neke medicinske indikacije i neki parametri koji nam služe za orijentaciju kada ćemo nekoga obolelog od COVID-19 staviti na respirator. To su u svakom slučaju intersticijske bolesti u plućima i to je neki rapidan pad saturacije, odnosno parcijalno pritiska kiseonika u krvi. Respirator i tekako može da pomogne. Kineski kolega je baš referisao jednog bolesnika koji je bio nekog uzrasta 57-60 godina, koga su oni lečili i izlečili od korone, koji je bio na respiratoru, odnosno potpomognut. On je čak imao i bubrežnu insuficijenciju, znači virus napao bubreg, pa su oni pribegli metodama dijalize, znači i to je moguće, i kod osoba na respiratoru, naravno. Tako da je to u svakom slučaju dragocena pomoć da se neki period
kupi vreme u stvari. Da se kupi vreme. Uz to, naravno, postoji ova antiviralna terapija, postoje antibiotici širokog spektra, postoje imunosupresivi koji su primenjivani u Kini i koje i mi po našim ovim protokolima primenjujemo. Tako da to jeste dragocena pomoć. Šta se dešava? Zašto je velika? De facto, to su vrlo teški oblici bolesti. To su ona bela pluća, što mi zovemo u medicini, gde je praktično taj plućni intersticijum toliko u nekoj inflamaciji, toliko u nekom zapalenju, da on više nema sposobnosti da diše. To su obično bilateralne upave, dakle oba plućna krila. Bravo. Da. Tako da ti bolesnici su zasigurno bili osuđeni na smrt bez respiratora. Da. Visoki procenat smrtnosti je bio i u Kini kod bolesnika koji su bili na respiratorima. Mi smo direktno pitali kolege, nisu rekle procenat, ali su savjetovale da se što duže oni neinvazivno, znači, provuku na lekovima, na neinvazivnoj bez respiratora potpori, znači, postoji način neinvazivne, znači, potpore u disanju bez respiratora. Da, kada se pojavio koronavirus, govorili smo o tome da su najugroženiji ljudi koji imaju preko 60 godina, da su to hronični bolesnici. Međutim, kako vreme odmiče, vidimo da se slika potpuno menja, vidimo sliku iz sveta. Imali smo i ovde kod nas dve zaražene bebe koje su, Bogu hvala, sada dobro. Pre neki dan pročitali smo i vest da je devojčica iz Belgije, ako se ne varam, koja ima samo 12 godina, preminula od ovog virusa. Vi ste pre nekoliko dana izjavili da su, nažalost, pacijenti sve mlađi. Šta to znači? Koliko mladi, koja je to životna dob i šta nam to govori? Ima li zaštićenih? Da li su možda tinejdžeri najviše imuni na ovu infekciju, na ovaj virus ili ne? Pa da vam kažem, verovatno će kad prođe sve ovo statistika i literatura pokazati definitivno. U klinici imamo godište od 95. 6. znači vrlo mladi, 90. pa do 85-6 godina, 90 godina. Pa to su ljudi koji su manje više radno aktivni. Apsolutno. U stvari najviše su oni inficirani. U stvari najviše, jeste. Najviše su ljudi tako treća, četvrta, peta decenija. Ne možemo da predvidimo. Prosto bolest ima nepredvidiv tok. Desi se, primi se, kažem, relativno zdrav mlad čovek bez komorbiditeta. Za 48 sati on razvije parenkimske promene ili za 24 sata dođe do neinvazivne ili mehaničke ventilacije. Mi smo sada na početku aprila. To je period kada i sve cveta i buja i dalje nismo zaboravili respiratorne infekcije, razne, da kažemo, akutne bronhitise, viruse, respiratorne, sincicijalne i tako dalje. Koliko vam to otežava kao lekarima, pulmolozima, da razlikujete COVID-19 od svega ovog, jer je simptomatologija poprilično slična i prožima se. I dešavaju se i takve situacije, znači, kod potpuno COVID negativnih. Znači, imaju kliničku sliku, imaju kašalj, imaju temperaturu, imaju respiratorne, apsolutno respiratorne i opšte tegobe, malaksalos, mijalgije, bolove u mišićima i tako. I dođe negativan test, on čak ima i pneumoniju unilateralnu ili bilateralnu, svejedno. Znači, jeste, definitivno to je jedan problem sa kojim se mi svakodnevno suočavamo, ali moramo i to. Da, mnogo puta do sada, evo imam i podatke, rečeno je da posebnu pažnju moraju da obrate astmatičari, bolesnici naravno sa hroničnom obstruktivnom bolešću pluća, kao i bolesnici u životnom riziku od koronavirusa. Na što ti pacijenti posebno moraju da obrate pažnju? Kako oni moraju da se vladaju u ovim trenucima? Oni bi trebali da izbegavaju, znači, izlaske, odnosno javna mesta, skupove, da se štite svim mogućim. Maska je dovoljna, ova koju sada imamo, sa neke distance, što kažu, socijalne od 2 metra i svakako da ne bi trebali da sebi dopuste da dobiju ovu infekciju. Znači, neka se malo izoluju. Primire, izoluju, jeste. Evo, došli smo do kraja razgovora. Ja bih voleo da vi za kraj, da se samo nadovežemo na ovo što ste već počeli, da našim gledocima
uputimo još jedan apel. Ja ne znam šta sve treba da se desi. Ja ne znam ko sve nije slao apele od političara, javnih ličnosti, sportista i tako dalje, da nema igre s ovim virusom i da svi ostanu kod kuće. Vi dolazite sa klinike za pulmologiju. Dakle, to je institucija, rekli smo na početku, koja direktno leči ove pacijente. Molim vas, dajte neko iskustvo, dajte nešto, ne da zaplašimo ove ljude koji nas sada gledaju, nego da im stvarno samo još jednom skrenemo pažnju da nije vreme za igru, da ovo nije ničiji hir, da kaže nemojte da izlazite od subote u 1 do ponedjeljka u 5 ujutru. Vi imate autoritet, ja sam siguran kod naših sada gledalaca, da vas poslušaju. Pa sve ovakve vrste epidemija, rekla sam i ova SARS pre nekih 10-15 godina, pa i ova mora da se završi, mislim, izolacijom, da kažemo separacijom, jer virus je takav da se prenosi, opstaje u sredini sa čoveka, znači u domaćinu, to on je intracelularni, intraćelijski parazit, ne može da opstane bez čoveka. Znači mora da ima neku ćeliju u kojoj će da živi. Prema tome, a da vam kažem da je 100% COVID pozitivnih bolesnika koji su ušli u moju kliniku, ja kad pročitam anamnezu, vidim da su uvek to osobe iz kontakta. Da. Uvek su osobe iz kontakta. I to su osobe iz Košutnjaka, sa izletišta, sa raznih parkova koji su inficirani pre dve nedelje. I sada period inkubacije je prošao i oni su završili u krevetima na infektologiju, Dragiši Mišović, Zemunu i klinici za pulmologiju. Hvala vam, profesorka, što ste bili naša gošća. Hvala vam veliko što ste izdvojili ovim momentima i ovom vanrednom stanju vreme za nas i što znamo koliko imate obaveze i brinete o životima naših građana. Ipak ste došli da podelite to iskustvo sa milionskim auditorijom i da apelujete na njih da ostanu kod kuće kao što to radimo, naravno, svakodnevno ime. Hvala vam. Hvala veliko. Profesor dr. Violeta Vučinić, direktorka Instituta za pulmologiju Kliničkog centra Srbije, klinike za pulmologiju, bila je naša gošća ovoga jutra. Vlada je inače moj trener lični i mi se dugo nismo vidjeli. Ja sam rešio da ga pozovem danas ovde da bismo on i ja pokazali našim gledocima, pošto ti nisi htjela da učestvuješ u ovom našem eksperimentu, da se može vežbati i kod kuće. Ne toliko jako kao u teretani, ali da se može vežbati. Da, upravo smo to i pričali. Da. Dobro, gde ste stali? Izvinjavam se. Stali smo kod toga koje vežbe bi nam preporučio kod kuće da radimo. Ajmo da pokažemo. S obzirom da nemamo mnogo uslova. Ajde, naravno. Šta ćemo da radimo? Češ da vežbaš sa nama? Ajde, napravit ću ti jedan mini... Ne, neću vežbati, ali ću... Pošto se ovako ne vidimo u teretani, bar u studiju da vežbamo malo. Ajmo, šta da radimo? Napravit ću ti jedan mini trening, svaka mišićna grupa po par vežbica, da pokažemo po par ponavljanja, da imamo kako to može da izgleda. Inače, mesec dana nisam vežbao, dragi gledaoci, samo da znate. Vlado, imaj to na umu. Ajmo, da vidimo. Ja nisam vežbala nikada. Nadam se da si se zagrejao pre nego što si došao ovde da možeš da kreneš. Ustao sam u 4, dovoljno sam se zagrejao. Ajde ovako, za početak ćemo da uradimo 5 klasičnih čučnjeva. Znači, noge paralelno, idemo 5 klasičnih čučnjeva. To je kao fora. Čekaj da pomerim 100. Da, pomeri 100. Dakle, idemo ovo, je li tako? Idemo. Klasične čučnjeve, je? To, da, idemo. Brojimo do 5, bravo. Do 5, dobro. Ti broj, ja zaboravim. 3, idemo još 2, može. Dobro. 5. I 5, odlično, super. Idemo dalje. Ajmo sad da uradimo iskorak u napred. Evo sad ćemo ti napraviti prostora ovde. Dobro. Uradiš iskorak u napred na izmenično jednom po drugom nogom. Tako je, vratiš se nazad. Samo malo duži iskorak. Duži, dobro. Idemo. Ovo je mišićna grupa za... Za noge. Za noge, dobro. Idemo još 3, može. Može. Dobro. Ima li ponavljanja? 5, ajmo još 1, može. U principu za svakoga je različito pitanje da li je neko napredni vežbač, da li je početnik, da li je srednje trenirani vežbač, ali za svakoga će biti različito. Dobro, aj, pošto si malo sad umorio noge, idemo sada na... Nisam umorio noge, mogu ja još odličiti sam ja, ipak sam ja u kondiciji. Iskoristit ćemo ovu strunjaču i da uradimo 5 sklekova klasičnih. Ruke široko, šake postavljene široko. Standardne sklekove, je? Da, standardne sklekove, idemo 5, brojimo, idemo, hopa, 1. 2, odlično. Diši pravilno, gore izdisaj. 4, 5, odlično. To je to. Ajde da se mnogo ne umoraš, da se ne znojiš. Nećemo još. Dobro, ja znam da ti možeš preko 30, ali dobro. Evo, vidite kako. Dobro, ajde. Ovo je bilo dobro. E, dragi moje dame, da znate da je Nemanja slobodan. Iskoristit ćemo ovu ovde klupicu i tu ćemo da uradimo, ja znam da ti možeš 10 propadanja, da uradimo sa ispruženim nogama,
što više dole i gore. Nego je mekao, mek je ovaj krevet. Pa dobro, trebalo bi da bude neka tvrda površina, ali mi tu sad imamo to nam je što nam je. Da iskoristimo to što imamo. Kao kućni uslovi, da. Da. I koliko da budu serije? Ajmo 10, može. Može. Odlično. Da se malo zagreješ da bude bolje duza. Dobro. A vidiš ja, kao da sam kod kuće. Samo ti pozdravim. Si treba da vežda. Još tri, može, vidi, ajmo. Ovo radi samo Sanja Marinković i ja. Moja mera sreće. Ja kod kuće baš ovako se ponašam. Dobro, dalje. Pošto smo sada umorili malo ruke, preći ćemo na stomak, vežbice za stomak ćemo raditi dole na strunjači. Evo, dobro. Da se vidi fino. Dobro. Ajde za početak uradit ćeš sit-up strbušnjake klasične. Dobro. Kao što radimo. Imamo sada problem. Opa. Sad ćemo to da... Aha, bubica, dobro. Dobro, dobro. Tehnički rešimo. Dobro. Dobro. Može. Evo, odatle, ja ću se sklonimo ovamo, tu. Ide. Ajmo, idemo do pet. Nećemo da preterujem mnogo sa ponavljanjem, da ne dobiješ upalo. S obzirom da nisam vežbao mesec dana. Pet, dobro. Odlično. To je bilo dobro. Ajmo sad da uradimo još jednu vežbicu za stomak, legneš dole skroz na leđa. Idemo odizanje nogu do 90 stepeni i nazad, do vertikale i nazad. Noge ispružene, spojeno, tako. Idemo. Ajmo do pet. Tako je. Dva. Divno. Idemo to. Idemo još dva, može. Četiri, diši normalno. To je to. Odlično, bravo. Super, sad ćemo da uradimo jednu vežbicu za donja leđa, okrenut ćeš se na stomak. Dobro. Idemo odizanje nogu i tela. Tonci me sada obožavaju, ja to znam. Dobro. Idemo odizanje nogu i tela, zadrška gore u poziciji. Dobro. Jedan sekund zadrška, tu gore. Ajmo, zadrška, hop. Tako, idemo do pet. Hop, dva, idemo, hop. Tri, još dva. Četiri. Pet, odlično. Kada se već okrenuo na stomak, uradimo plank 10 sekundi i to nam je to uradilo. Dobro. Smo mini trening. Može. Dobro, može. Da, čekaj ali... samo da ove bubice zakačimo. Dobro. Da, zakači bubice. Ja bih voljela da pitam, šta su preporuke za naše starije sugrađane? Pretpostavljam da ovo naši stariji sugrađani ne mogu sve da urade, pa, što nemanja radi. Pa, u principu da. Oni trebaju da biraju neke lakše varijante ovih vežbi. Naprimjer, ako rade ovi čučan što su malo preradili, mogu da ga rade tako što će sesti na stolicu i ustati gore. Da. Iskorak ne moraju da rade, te malo neke teže vežbice mogu da izbjegnu. Da prilagode sebi svoje mogućnosti. Izdržaj smo rekli. Ajmo izdržaj 10 sekundi da uradimo. Hop, tako, uvuci zadnjicu unutra, stomak isto zategni, dobra pozicija. Pa spusti malo leđa. Tako je to, da bude aktiviran stomak. Evo da ja, koja se razume u treninge. Odlično, prošlo je 10 sekundi, to je. Može još. Znam ja da ti možeš. Ti meni kažeš obično minut. Pa to, ovo je sada emisija, ne možemo baš toliko... Nemoj sad da skupljamo standarde. Spuštamo standarde. Dobro. Eto, uradili smo jedan mini trening. A tegiće? A možemo da iskoristimo i tegiće, da. Evo, ove za Dajanu. Ja sam donao neke tračice koje može svako da ima kod kuće. Evo, možete da sedite i da vežbate. Meni je najvažnije da može da se sedi. Ajde, za tebe. Ovo je teško. Kilo i po. Ajmo, podizanje na stranu. Idemo, hop. Ovako, vidiš, evo ovako, vidiš, ovako, vidiš, to. Ajde, nemaj, ne bilo ti teško. Ajde, da. Ne, ne, ja ne ustajem, ajde, samo nastavi. Može ovo i sedeći da se... Može sedeći. Pa dobro, a što me maltretirate? E, molim vas, kamera krupno, Dajana vežba u studiju. Ovo je vežba, ovo je, verujte mi, ekskluziva. Ovo je ekskluziva. Tri, ja mogu do pet. Pa to je to, ne treba više, to je sasvim dobro. Ma meni je i pet mnogo. Da ti kažem, ti radiš noge, noge su uvijek u prvom planu, da. To je najvažnije. Skloni taj stop. Da se vidi već kad smo kod toga. Ovej, dobro. Dobro, malo smo se našalili, naravno, da. Ja sam vežba ozbiljno. Ti si vežba. Ukoliko serija ovo da ponavljamo... Nemanja se preznoio. Da, preznoio sam se. Ukoliko serija ovo da ponavljamo... Pa ovo možemo, pa sve zavisi kako smo trenirali. Tri serije, četiri, da. Neko dve, ko nije u treningu, ko je početnik. Tako da može da se napravi neki početni progres sa ovima, onda kasnije kad bude bilo mogućnosti za teretanu, naravno prelazim u teretanu, to nije dovoljno za nekog srednje treniranog ili utreniranog vežbača, ovo nije dovoljno. Ovo ništa, tako da je. Vlado, hvala ti rekao što si bio naš gost. Zovemo te ponovo tokom vanrednog stanja, s obzirom da želimo da skrenemo pažnju da se mora vežbati. Pa bilo bi dobro. Ne samo zbog izgleda jer ide proleće, leto, nego i zbog zdravlja. Hvala veliko, Vladimir Timotijević ispred Sportske akademije Kočević bio je naš gost ovoga jutra.
U nadi da ćete ostati zdravi, da ćete ostati svesni važnosti prevencije i naravno svih mera koje je država preduzela i resorno ministarstvo zdravlja u borbi protiv koronavirusa, u ime celokupne ekipe vas molim da budete savesni, odgovorni prema sebi i naravno ljudima u svojoj okolini. Do naredne nedelje u 11 i u 5 popodne veliki pozdrav od cele ekipe emisije Infoklinika. Doviđenja.